Dobrodošli ljudi u drugoj epizodi Minecrafta. Samo sekund. Da, malo smanjimo, gotovo. Dakle, noć je. Ja sam mislila ovo drva sada da sve to pokopamo. Ja sam malo igrao, dakle, našli smo dve rude gvožđa. Napravit ću mač i šta smo još beše našli? Gdje je tuglja, malo smo kopali i to, dakle, sada da ispečemo ovo, neka se to peče i imamo jabuke, to smo našli, izvinite. Ajmo prokleto! Hajde više! Ne mogu da čekam dan. Dakle, ljudi, ja sam malo igrao, nisam snimao, dakle, ispekli smo, imamo ovo, ne znam ljudi, neka bolje da čuvamo mi da napravimo gvozdeni kram. Imamo mi, da vidim, imamo kamenu sekiru i to. Vidite. Tako. Dakle, krećemo, krećemo da kopamo odavde. Dakle, ja sam tako zamislio. Samo sekund. Da mi napravimo začas ove baklje. Imam 37, super. Ljudi, krećemo. Nadam se da neću ponovo upasti u ovu pećinu. Dakle, gdje je zemlja? Samo da stavimo ovu baklju. Čuje se kostur. Još gore nije. Ajmo, zamislite sad nađemo dijamante. Dakle, ovo je treća epizoda Minecraft preživljavanja, ajmo kopamo malo šire. Dakle, ovdje koliko ja vidim nema ništa. Čekajte samo malo. Ništa se ne vidi. Dakle, ajmo da se vratimo nazad i da kopavamo ovdje. Da li je ovo pećina? Nije. Ajmo kopamo. O! Nestao je ovaj kramp, dakle da se samo ovo došlo. Šta?
Ja, kako sam se uplašio. Ajmo da napravimo ovo. Pravit ćemo toliko. Dakle, da imamo puno. Jer ja mislim da ovo sada da kopamo. Ajmo dijamanti. Ili gvožđe. Stavimo jednu baklicu. Ajmo u dubinu malo da kopam. I evo! Našli smo! Super! I tu ima dosta, dakle, konačno ima li još? Izgleda da nema. Hajmo dalje. Ovdje je sad zemlja. Šta će zemlja ovdje? Tako ljudi, stavimo ove dve baklje. I ljudi, idemo sada napolje, da vidimo da li svamo dan. Jeste, super. Dakle, idemo malo da imamo sekiru, da malo kopamo ova drva, to je sečemo. Trenutak. Ova rupa nije trebala ovdje, ali nema veze. Može ovako. Može, ali ne možemo da izađemo. Nema veze, nekada je ovako. Samo da ovo, ali nemamo ulja. Da li smo sve potrošili ulje? Izgleda da jesmo. Malo hrane. Ovdje. Da napravimo ovdje. Da stavimo ove stvari tu. Dakle, idemo napolje. Da sečemo malo drva. Ja sam mislila, pošto je ovo da bude rudnik, dakle ovo što smo napravili, a drugdje negdje da napravimo jednu malu kućicu, ali ajmo prvo da sečemo drva. Ne znam što mi toliko baguje. Ajmo. Imamo 16 drveta, treba nam još. Dakle, ovdje sam planirao da napravim i ovo da pecamo ribe. Dakle, da imamo hranu. Šta? I ova semena su mi potrebna. Vidimo šta ovdje ima, a šta nam je potrebno. Dakle, neka to tu, ovdje imamo vun da napravimo krevet.
malo hrane. Evo i ovdje imamo ovo. Imamo jednu strelu. Ajmo ovo kamen, ovo drva, semena. Ovo. I ovo, neka ostalo bude sve tu. Šta sam sve uzeo? Dakle, uzeo sam ovo najbitnije. Umalo da zaboravim. Dakle, ljudi, to je to. Idemo na neko drugo mjesto. Ja sam to mislila da bude ovdje gore. Vidite, tu imamo sad i svinje, da je malo što baguješ, da ih malo koljemo. Dakle, mislila sam ovdje to bude. Ne treba nam cveće, beži cveće, ne volimo te. Dakle sam ja došao dole, dakle, da vidimo, imamo 48 drveta, uzet ćemo negdje prilike tako, samo sekund, i ovdje će nam biti ona zvanična i velika kuća. Dole rudnik. Koliko ima? Evo neka bude tako. I ajde da je malo proširimo. Evo tako. Šta se vrtiš bre? Nije te oringiška. I tako. Dakle, ovdje će nam biti... Ne, ovako, ovdje će nam biti vrata. I tako. Ajmo da uradimo ovo. Tako. Da ćeš ti tu. To je... Imamo. I ovo da uradimo. Samo sekund. Svinje, gdje ste svinje? Tebe neka tu i da napravimo ovo. I to je izgledalo ovako. Dakle, ljudi, to je bilo...